A hoćeš večeras biti Radmila Manojlović ili Rada Manojlović? I onda se čupam i vadim po ko zna koji put. 3, 4, možda i 5 puta bila na samom dnu. Možeš i da me pitaš. Ne, ne želim. Ja smatram to zaista nepristojnim pitanjem. Otac je posle godinu dana doveo drugu ženu u kuću. Misli se, puk, kako si pogana. Ko to rekao? A to možda nije trebalo da pričam. Molim, ovo me niko nije pitao. Iskopao si to. Jes. Je li stvarno tvoja majka umrla tebi na rukama? Jeste. Taj deo je baš težak. Ide sutra taj dan i da ta noć nema kraj. Milan Staković je postao monah. Šta ti kažeš na to? E, ja ne znam kako je to došlo do medija, to se baš jako krilo. Strašno. Znači, to je stvarno neistina. Ne bi... Ako mogu, ne pričam o njemu. Da ne pričaš ne? Tu smo svi bili onako siromašni, pa mislim da nas u pitanje već znamo odgovori ti i ja. Kada bismo ispričali taj deo mog života, mislim da bi ljudi baš onako bili u šoku.